sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Prijateljica Anne Walsh, Pamela Bardi, rekla je da je upoznala Anu na jednoj poslovnoj večeri i da su postale veoma bliske kada su se njihove firme spojile. Pamela Bardi je rekla da su joj detalji sa saslušanja Briana Walsha šokirali. Kada sam videla šta je googlao, okrenuo mi se stomak. Užasno mi je, stalno mislim na nju, ona to nije zaslužila. I njeni dečaci su mi u mislima stalno. Oni će jednog dana shvatiti šta se desilo, da im je neko oduzeo majku, rekla je ona. Na pitanje zašto je Ana bila sa Brianom i pored problema koje je on imao sa zakonom, drugarica nestala Srpkinje je rekla sledeće. Ono što znam je da je ona veoma moćna i uspešna poslovna žena i veoma pozitivna duša. Garantujem vam da je ona pokušavala da mu pomogne i da se trudila da vidi nešto dobro u njemu. Postoje partneri koji se bore sa svojim demonima, kojima uspešne žene pokušavaju da pomognu, ali to se ponekad ne završi dobro. Također je dodala da Ana nije često pominjala Briana u njihovim razgovorima, ali da je stalno pričala o svojim sinovima.